Što se mojih gostiju tiče danas, obe su Mirjana, jedna je Stevanović, druga je Kosanović, moje drage prijateljice i prijatelje Jueka popodne. Dobar dan i dobrodošla, dragi moje. Dobar dan, bolje vas nazvati. Srećna vam nova godina, jeste da je peti, ali evo nismo se vidjeli, pa srećna nova godina. Hvala, također. Puno, još smo nešto fini, sve sa glave, sa omrdamo. Uključene su kamere, da. Prvo na početku odmah da ti čestitam. Odmah da ti čestitam, vede direktore, evo tako, treći put, treća sreća, četvrti put se nadamo da ćeš i da postanemo, i eto i direktor. De, bez ve. Da otkačimo ve. Udruženje Jogi, drage moje, imali ste vrlo velikog, ekstremno ogromnog uspeha tokom 2015. godine, leto vam je bilo popunjeno, zima također, šta ima novo? Ja mislim da je o tome se danas najbolje da počne Mira. Dobro. Da, Mira. Za promenu. A ja ću sada da... Ova Mira, da. Prošli put sam ja malo više govorila, sada neko govori. Ona. Udruženje Jogi je jako zadovoljno svojim uspjesima prošle godine. Prethodne godine smo imali jednu radionicu za decu koje su pohađala drugi i treći razred. Bilo je uključeno 15-ak dece i tako smo završili školsku godinu s jednim kvizom koji je pokazao njihovo znanje. Bilo je stvarno jako lepo. Leto nam donelo puno, puno novih poznanstava, mnogo dece nam se pridružilo. Svi su bili zadovoljni, trudili smo se da im pružimo različite sadržaje, da sretnu životinje, da upoznaju biljke, da nauče mnogo toga. Počeli smo sa novim radionicama ove školske godine. Znači, sad imamo aktualne 3 nove radionice, odnosno sada već pola godine su u toku. Znači, to je igrolika matematika za drugi razred, igrolika matematika za treći razred i upoznavanje sveta. Matematika je prilagođena školskom programu, ali na malo drugačiji način. Trudimo se da odstupimo od onog klasičnog načina učenja. Trudimo se da ih malo, da kroz igru provučemo, da to bude više divergentno mišljenje nego ono konkretno reproduktivno prosto. A upoznavanje sveta je odabrano samo kao tema. Znači, mi putujemo svetom. Prvo smo učili u Srbiji, pa u Evropi, sad ćemo u Aziju, pa onda ćemo dalje. To su sadržaji geografski, biološki, kultura, istorija, sve, jedan miks svega, a u suštini nije osnova samo znanje, nego je osnova su tehnike učenja. Učimo ih da misle, učimo ih načine kako da nešto zapamte, kako da nauče iz teksta, kako da lakše zapamte niz pojmova, kako to sebi da predstave. I trudimo se da im pružimo puno, puno novih sadržaja. Vodili smo ih u ptičji park u toku dečije nedelje. To je u stvari jedno privatno imanje gde su ljudi onako nas svesrdno primili. Imaju uzgajalište egzotičnih ptica i mi smo tamo boravili pola dana. To je bilo jedan divan, divan dan. Stvarno smo... Ja bila sam fascinirana pticama za koje nikad čula nisam, a sad sam ih videla uživo. I evo, napravili smo novogodišnju žurku da proslavimo najlepše moguće završetak ove godine. E, pre nego što ja se izvinjavam što te prekidam, Miro, pre nego što i krenemo sa slikama, da eto i gledaoci vide druga Mira, da te pitam, a s obzirom da plan i program koje deca imaju u poslednjih 10 godina se mnogo promenio, koliko je vama kao prosvetnim radnicima teško da se prilagodite tom novom programu i da tu decu naučite to nešto novo što smo mi možda nekada davno učili na drugačiji način? Dobro, ja sam osoba koja definitivno može da govori o tome šta se pre 20 godine radilo i šta se sad radi i kako se radi. Znači, nama nije uopšte problem u tome da prilagodimo plan i program, da radimo po tom planu i programu. To je jednostavno tako, to se radi. Međutim, planovi i programi bi trebali biti malo prilagođeniji. Dakle, obim gradiva, dubina, koliko ćemo široko, duboko ući u određenu temu, u određenu nastavnu jedinicu, to zavisi, mnogo zavisi od samoga nastavnika, učitelja, zavisi od samoga odeljenja, zavisi od specifičnosti, koliko su deca sposobna to da rade. Znači, tu imamo mnogo, mnogo stvari o kojima zahteva mnogo, mnogo više vremena nego sad što imamo. E sada,
Ono što nama trenutno u svemu tome pravi najveći problem, to jeste taj diferencirani rad. Odnosno, nemogućnost da u velikim odeljenjima prilagodimo svakom detetu ili svakom nivou određeno gradivo. Dakle, ovo što se radi u jogiju, radi se na potpuno drugačiji način, jer se radi sa manje dece, radi se sa decom koja već jesu spremna, odabrane da rade, a specifičnost svakog našeg odeljenja jeste u tome da mi imamo dece koja su u IOP-u, taj individualni obrazovni plan koji zahteva od i samog deteta i od čitavog odeljenja, od čitave grupe, jedno prilagođavanje u tom smislu da neko ne može sve to da postigne. Znači, to jeste jako dobro smišljeno. Sad ja malo letam i misli, zato što bih voljela da u što kraćem roku objasnim čitavu tu kompleksnu, zaista kompleksnu problem. To je zaista potrebno. Potrebno je imati plan i program koji jeste malo širi, koji obuhvata ono što bi trebalo, jer znate, u stvari znaš, znanje, odnosno mnogo više sada imamo tih informacija i one se mnogo, sve nauka ide mnogo brže nego što je nekada išla i učenje samih informacija više nije. Dakle, ima tu mnogo stvari, sad nisam, ne znam da li sam sve dotakla, nisam smela sve da dotaknem, trebalo da uđem u srž. Nama su potrebni manji razredi, veće plate, bolji uslovi materijalni. Kratko jasno. Eto, to je to. Da bismo zaista taj plan i program ispratili, on sam po sebi nije loš, ali sve što se oko njega dešava jeste loše. Dakle, odeljenja koje imaju više od 25 učenika ili 25 učenika u svakom odeljenju određene specifičnosti, odnosno deca, sada već imamo 20% dece koja imaju neku vrstu problema, odnosno možda to i nisu problemi, to su neki njihovi lični poteškoće u jednom momentu. Znači, i tu je jako teško pod ovakvim materijalnim uslovima pod kojima mi radimo u školama koje su stare. Recimo, mi to imamo pravo da kažemo u Matku, naše škole su 100 godina se onako, 60, 70 i 120 i nešto godina škola. Tako da imamo mi tu dosta problema oko tih nekih stvari. Sad što oni nama daju standarde, što daju ciljeve, zadatke, to sve treba da se ostvari, to sve do toga se stigne. Ali je samo problem kako stići do toga u velikim odeljenjima i sa takvim gradivom kako jeste dato. I sa, recimo, trenutno, što mi nemamo, mi imamo materijalne mogućnosti negde da, recimo, osavremenimo tu našu nastavu. Ali i to je veliki problem. Zakačila si mi jednu dobru temicu koju moram da spomenem. Mi smo u decembru mesecu imali osobe sa invaliditetom, nedelja osobe sa invaliditetom i iz raznoraznih udruženja su mi bili u gostima i dotakli smo se teme inkluzije. Koliko je zaista teško, Miro, evo sad iskreno i otvoreno, s obzirom da ste već, evo što kažu, pola života sa decom i da radite u školstvu, koliko je zaista teško imati decu koje su inkluzivna deca i raditi sa njima na taj način za koje vi i niste školovane, tako reći? Jeste. Teško je zato što je to zamišljeno. Individualni obrazovni program je zamišljen tamo gde postoji velika podrška samom učitelju. Ja ponovo skrećem pažnju, znači gde su manje odeljenja i gde učitelj ima svaku podršku koja mu je potrebna. Što psihologa, što pedagoga, što reedukatora, što logopeda. Dakle, imaš podršku koja ti je potrebna i ti kao učitelj radiš na tome da usmeravaš dete. A mi sada imamo samo najosnovniji oni problemi koji se spominju kao naj, recimo, manji ili najblaži. To je, recimo, da li dete spremno da počne, jer i to je jedan od problema koje mi ne uzimamo u obzir. Da li je dete spremno da počne čitanje i pisanje na početku prvog razreda? Jer intelektualno, emocionalno i uzrasno je totalno različito. Može neko da ima 6 godina, 7 godina, ali da intelektualno, odnosno da mu potrebno još 2, 3, 4 meseca da sazre, do pola godine. Zato su oni sada uveli da nema ocenjivanja u prvom razredu, ali to nije rešilo problem. Postoje deca, jer imali smo jedno vreme, vi ste da opet ja hoću sve da kažem, ali možemo jedno, vidi, možemo, dakle možemo jedno 15 minuta o tome da razgovaramo. To je zaista onako široka tema. Čak i ako je dete potpuno intelektualno, emocionalno spremno da krene u prvi razred, ne mora da znači da je on tog momenta, odnosno tih meseci, prvih 5, 6, 7, spreman da čita i da piše. I ja sam radila istraživanje za master rad. 36% 2010. godine prvaka
2000 sam imala u svom populaciji koju sam ispitivala, nije bilo spremno za početak grafomotorički da čita, da počne da čita i da piše. I što nam to govori? A to nam govori da i bez inkluzije mi imamo dovoljno problema. I bez, zatim slovo R, slovo L, to su najčešći problemi, a najblaži problemi koji se eto, javljaju u logopedskom smislu. Znači, govorne probleme imamo 60%. Kad se sve uzme u obzir, blaži, veći, manji, jači, uopšte nije jednostavno raditi u odeljenjima i sa inkluzijom i bez inkluzije. Onda je sad treći problem koji se javlja kod inkluzije ili četvrti ili peti, sad nema veze, pošto sam ja nekoliko ih spomenula, jeste da nekada sami učitelji, nastavnici, pošto je to nešto što traži dodatno angažovanje, evo sad i to smijem da kažem, izbjegavaju da to definišu kao inkluzija. I onda dete ne dobija, ne razvija se potrebno koliko može, u skladu sa svojim mogućnostima, ne pruža mu se opet šta bi moglo da mu se pruži, daju mu se dvojke, ajde neka pređe razred. A da li to znači da ste vi ti koji morate konstantno da učite zajedno sa tom decom i da vi isto razvijate neke sposobnosti drugačije koje vi niste naučene sa time, bukvalno? Ako... Kad nema problema, onda je vrlo jednostavno. A svaki problem je problem za sebe, kao i u životu. Znači, svako dete koje ima problem je drugačije. I o svakom detetu prvo moraš da proučiš problem i moraš da se edukuješ da pomogneš upravo konkretno tom detetu. Znači, koliko god dece imaš, toliko imaš različitih problema kojima moraš da se posvetiš. I to je ono što je težina posla u suštini. Nekako uvek izbjegavam, izvini što te prekidam, to jogi, udruženje jogi ili ova je tema isto zaista zanimljiva. Da, ovo jeste i za jogi. Ovo jeste tema za jogi. Upravo, upravo, to je dobar šlagvort, ali koliko je, evo sam i misao isto pobjegla, zaista imam jako puno pitanja, neću imati toliko dovoljno vremena, ali koliko je vama teško kao prosvetnim radnicama da napravite komparaciju, paralelu između privatnog života, jer zaista vidite mnogo toga i na poslu, vidite mnogo toga, deca su u pitanju, to su male duše zaista u pitanju i kada i saznate o njihovim problemima i koliko je, koliko možete da vas ti problemi u privatnom životu ne dotiču? Koliko možete da jednostavno samo da se maknete? Ne možete. Znači, pa koliko god se trudile, ne može. Da, to su mi i u nekim našim razgovorima i uvek, to su naša deca. Mi živimo svoj posao. Da, to su naša deca. Mi se tako mi kad deca odu da se igraju na dvorištu ili kad je neko u razredu, u udeljenju svom ili kada bilo šta radimo, moja i tvoja deca. Da. To su, evo, od tvoje deca, vidiš šta su napravile ili ne znam, jesu to moji ili su tvoji? Znači, mi tamo nemamo prvi razred, drugi razred, ime i prezime. Moja deca su moj razred i oni uvijek ostaju tu negde, jer ja isto ostavim njihova učiteljica. Ali ja lično smatram da ovaj posao i ne treba da radi onaj ko ne voli toliko decu da se tako veže za njih. Jer zaista moraš da im pružiš, da im daš srce da bi to imalo efekta. To si upravo, to si definitivno upravo. Ne može svako da bude učitelj, nastavnik. Pa ne može da bude dobar. Dobar, naravno dobar. Mada ja se isto često kada govorim o tome, ja kažem da za svaki posao moraš imati, sve je to poziv. Da. I to je nekada jako dobro rečeno. Naš nije posao, nije profesija, to je poziv. Jednostavno, ili si pozvan za tako nešto ili nisi. I to deca osete, roditelji jako dobro znaju, vide ti isto. Ništa ne možeš da odvojiš privatno, mi nemamo posao. Pa da kažemo, evo sad je to, to je moj posao, ja tako radim. Jer opet i moj posao zavisi od toga kako je detetov privatni život. Ali to je interesantno zato što u 21. veku svi gledamo posao, posao. I nema tu što, ali vi radite posao koji je vaš život. Pa to kažem, poziv, to se lepo definisalo, da. Ili imaš u srcu i možeš tako da gradiš iz srca, drugačije ne možeš. Jer nisi uspešan u tome. Ne možeš ništa uraditi bez toga. Tako isto u jogiju smo krenuli od toga. Ajmo da krenemo sad jogi. A to je sve jogi, da i tamo je isto tako. Da li u jogiju, baš sad si mi dobro šlagvort isto dala, u jogiju, da li imate inkluziju u jogiju? Tu imamo onu za treći nivo. Dobro. Mi imamo u stvari dva segmenta jogija, da tako kažem. Ja vodim radionice na koje dolaze deca koja žele, vole i žele i vole da uče i oni zaista nemaju poteškoće. Nisu isključeni, znači nije određeno da ne mogu da dolaze. Međutim, to je subota prepodne kad mi radimo. I tu
dolaze zaista deca koja dolaze sa voljom, željom, bez pritiska, bez pritiska roditelja. Iza nas ne stoji neko veliko ime, neka velika priča, da, da. Marketing, reklama. Prosto deca vole, roditelji su zadovoljni što deca vole, žele, vide koliko su naučili, uživaju, jedva čekaju. Jako bi je simpatičan bio jedan Boris, jedan naš učenik koji je izuzetan plivač i pliva svakodnevno i sad i subotom bi trebao ići na trening i on je rekao da je njemu dovoljno 5 dana, 6. dan mora u jogi i onda je na nevolju imao 2 takmičenja, 2 subote uzastopno, osvojio je niz medalja, ali je rekao, jao Bože, već dosta takmičenja, samo da mogu da dođem na radionice. Tako da, To su deca prepoznala, tu opuštenost. To je taj kompliment. Da. Granice se moraju postaviti. Zna se šta se sme i šta se ne sme. I u okviru toga oni moraju imati osjećaj da se igraju kad uče. Mm-hmm. Da, znači radimo sa decom koja imaju poteškoća. To je jedna grupa, ali i radimo i sa decom koje nemaju poteškoća, nego čak imaju nekih intelektualnih nadarenosti, ali mogu postati potpuno prosečna. Svako dete može da se uključi. Ove radionice koja Mira i naravno držat će još jedna koleginica, pošto se malo proširujemo, to su radionice u kojima se radi tako da deca na jedan interesantan, drugačiji način stiču znanja koje jesu primenjiva. Dakle, ono sve što smo čitali u literaturama kako treba učiti da bismo ta znanja primenili, da budu funkcionalna i da bude učenje za život i pripremanje za određene situacije, to se radi sa njima na jogi radionicama. Jer čak i deca koja imaju recimo one poteškoće koje smo mi i počeli i radimo, poteškoće u čitanju, pisanju, računanju, apsolutno ne znači da dete intelektualno nije potpuno spremno da prati radionicu koju ona radi, a to je radionica upoznavanje sveta ili matematika. Pogotovo deca koji imaju čitanje i pisanje, oni matematiku, njima je to nešto u čemu uživaju. I sad, pošto sam danas krenula u tom stilu divergentnog govora, ne baš razmišljena, ali potpuno sam divergentna, skačem sa teme na temu. Ovo što jesmo imali kao jednu žur novogodišnji. Da. To ćemo da vidimo i slike. Izvini što te prekidam. Evo, zamolit ću režiju da pusti, ako može da puste i slike, da eto da gledalci vide isto o čemu se tu radilo. Da, tu se jako vidjelo da su... Evo je, odmah prva sa pizzom. Od onoga što je najbitnije. Da. Ovo su dve najmlađe devojčice, koje su apsolutno, to je inkluzija, znači one su učestvovale sa decom. Ali vidite njihove oči, nevjerovatno koliko su srećni, koliko su zadovoljni. Uživali smo, svi smo uživali. Ovo su naše dve pametnice. I naravno vi ste bile Deda Mrazice, to moram da kažem. Da, morala sam malo. Evo je. Ja sam rekla da se Deda Mrazice priče, to je još nešto što je... Uživali su, oni su odgovarali na to. Ja sam rekla da se Deda Mraz smrzao. I onda je zamolio mene da umjesto... Ovdje smo pevali. Kalina pevala, da. A, i pevali ste, znači. Da, pevali i čitali i pogađali. Pa imate dosta dece. I kuglali smo se, da. Zaista imate mnogo dece i izuzetno mi drago. Pa ovo nije sve, ovo su samo oni koji su bili spremni za žurku i bili u mogućnosti vremenski da dođe. Imamo stalne članove, imamo povremene članove i želimo još novih članova. Naravno. Naravno, i to ću kasnije da kažem vaš oficijalni website. Evo nam je Olivera Lajić. Da, ovo je moja prijateljica. Naravno, pozdravljam jako puno i nadam se da će ona da gostuje sljedeći put. Evo, ovdje smo kuglali. Emiro, reci nešto malo o kuglanju. Zašto kuglanje? Pa, kuglanje pre svega zahteva disciplinu. Kugle su teške. Da. Znači, oni moraju da prate redosled, da poštuju pravila. Kuglanje zahteva dobru koordinaciju pokreta. I ono što mi ne zapažamo toliko, one kugle su različite težine. One automatski stvaraju duplu asocijaciju. Znači, boja, težina kugle. Samo jednom je pogledaju, već sljedeći put znaju koju kuglu treba da hvataju i koju ne treba da hvataju. I u suštini igra je dobra onda ako razvija više sposobnosti odjednom. Znači, ova koordinacija pokreta, usklađivanje oko ruka, znači, sama ta lateracija koja je vrlo, vrlo bitna, je nešto što nama liči na
igru i razmišljam o njoj kao igri, čistoj sportskoj igri recimo, što je također dobro i da je samo tako posmatramo, jer deci treba ponuditi što više sadržaja, mogućnosti i nečega u čemu će se pronaći. Ali ima tu još niz stvari na koje mi možda onako površno kad pogledamo ne obratimo pažnju. A oni su uživali i to je još jedan razlog. To se vidi i po ovim slikama, što je zaista neverovatno. Ili deca su najiskrenija bića i kod dece nema laži, nema prevare, oni vam odmah emociju pravu pokažu. Ali da napravimo neku retrospektivu od postanka, nastanka udruženja Jogi. Koliko posle par ovih meseci ste svesne da deca apsolutno nisu nikakva, neću reći nikakva, ali mala znanja su poneli od kuće? Koliko roditelji su ti koji su... To sad zavisi. Znači sad to zavisi. I to zaista je od porodice do porodice. I zaista je od toga koliko se bave decom. Znaš, koliko deca nam zaista dođu sa ogromnim znanjima, dođu pripremljena, deca sa kojom se priča, sa kojom se radi. I sad uglavnom mi imamo sada ta iskustva da radimo sa decom čiji roditelji vode računa o njima i koji su svaku subotu spremni da odvoje to vreme, da dovedu decu, da deca dobiju nešto kvalitetno i da rade na tome. I koji, recimo, zaista imamo decu koja su jako, jako izuzetno darovita i darovita i pripremljena i sa lepim fondom reči, zaista sa izrazima sa kojima mi onako se retko srećemo sa decom. Dakle, mnogo, pa kao i sve ostalo, znači kao i sve ostalo, mnogo je više dece kojima se roditelji bave nego dece kojima se ne bave. Ali uglavnom imamo problem sa onima kojima se neko ne bavi i onda tu se malo više usmerava pažnja. A da nas roditelji ti, ja se izvinjam Miro što te prekidam, da nas ti roditelji ne shvate pogrešno, mi njih ne krivimo apsolutno. Da li ćemo da krivimo društvo, da li ćemo da krivimo 21. vek, da li ćemo život koji je izuzetno brz, nebitno. Znači mi ne krivimo roditelje, ali zato ste vas dve, odnosno vas tri ste ovde, zajedno sa koleginicom koja je treća, ćete reći njeno ime? Da, Olivera Lajić-Imbrunović. Znači Oliveru, evo pozdravljamo. Da, ona je velika podrška i ona zaista svaki put učestvuje u svakoj našoj aktivnosti. I čak uključi se i u aktivnosti kada se nešto radi. Voli radionice. Vrlo, vrlo, vrlo često je na radionici, naročito matematičkoj. Da, jako voli kada se to radi. Baš voli. Dođe tamo. Dođe mi kao desna ruka, jeste. Dođe kao asistentka i ne kaže malo ja da se igram sa decom, da rešava zadatke. Onda neće da dobije rešenja, pošto se pre svake radionice zna koji će biti zadatak i koje rešenje. Ona neće da uzme, nego zajedno s njima tamo. Isto kad sam se ja igrala zanimljive geografije, učili su, radili su Srbiju kada imam mogućnosti da dođem malo sa njima i Mira to sakrije. Sakrije u rečenici ili reku ili neku planinu i onda tako se lepo radujemo kad nešto pogodimo pre dece. Međutim, oni sada već imaju taj sistem razmišljanja, to je isto jako bitno. Oni imaju sistem razmišljanja koji se razvija sada već nekoliko ili godinu dana, godinu i pol unazad. I često nam se dogodi da ne smijemo baš previše s njima da se igramo. Samo pomalo. Kao ne smijem da vam kažem. Znaš, kaže šapni, a ja onda kao ne smijem da kažem. A ne smijem da kažem, najčešće i pogrešim. Ja sam imala jako interesantno, to sam isto pričala kad sam rekla dabar za nekog. Da. To se sjećam prošli put kada si bila u emisiji. To me ubilo. To me dotuklo. Znaš, najteže bi bilo što mi je bila uverena da je to. Oni me onako gledaju. To nije to. Vas dve definitivno, izviniš, te opet prekidam. Ja svaki put tebe prekidam. Mene zaista moraš prekinuti jer ja mogu da pričam beskonačno. Ali interesantno je što zaista vi kad uvek dođete na meni vreme teče. Ali napravit ćemo ovdje kratku pauzu, vratit ćemo se vrlo brzo. Imam još par pitanja da vam postavim. Izvinite, morat ćete mi ostati još malo. Poštovani gledalci, da vam spomenem sajt na koji možete da odete što se udruženja Jogi tiče i možete i sami da se uverite. Sajt je prelep, prelep urađen. Ima mnogo slika, zanimljivosti i informacije koje su vam potrebne ako želite da se priključite udruženju Jogi. Znači www.udruzenjejogi.com www.udruzenjejogi.com. Pogledajte, mi se vrlo brzo vraćamo u studio, imamo još par pitanja za Mirjane i doći ćemo vrlo brzo.
Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Sa mnom u gostima za sve one koji su se sada uključili, Mirjana Stevanović i Mirjana Kosanović iz udruženja Jogi. Ona pitanja, mislim, ono što sam i rekao pre nego što je krenuo ovaj spot, zaista vas dve, kada mi dođete, meni vreme strašno koliko brzo prođe, jer opširna je tema i po pitanju same deci, po pitanju školstva u školi i po pitanju udruženja Jogi. Ali hajde sada da se fokusiramo samo na Jogi. Šta je ove godine? Šta planirate 2016? Za početak planiramo još jedan izlet. 12. januara idemo na Kelebiju. To nam je svima, i deci i nama. Biće malo jahanje, upoznavanje ergele. Deca su već u toku leta zavolela konje jako i jedva su dočekali da mi ponovo idemo negde da mogu da se sretnu sa konjima. I organizovat ćemo igre društvene koje... društvene igre, ali koje traže znanje, koje zahtevaju da obnovimo malo one sadržaje koje smo radili, ono što čuju na ergeli i još po neke logičke zagonetke. Možda i malo igara koordinacije, kretnih igara, tako da se i motorika razvija. Trudit ćemo se da sve uklopimo, da bude jako zanimljivo. Tu je uvek obuhvaćen tako zabavan program, šarolik program, da treba deca da se lepo osjećaju. A od drugog polugodišta planiramo da otvorimo još dve grupe, pošto je rana stimulacija jako, jako bitna za razvoj deteta, onda pokušavamo da pokrenemo i mlađu decu. Znači, hoćemo da otvorimo jednu grupu za prvi razred, upoznavanje sveta, odnosno prošle godine sam radila medologiju, tako smo zvali, za prvi razred. I to bismo sad ponovili. I nešto novo za decu od 5 do 7 godina. Opet jednu kompleksnu radionicu koja nema konkretnu temu, nego bismo radili na razvoju grafomotorike, na razvoju pažnje, koncentracije, na razvoju svih sposobnosti koje su im potrebne za uspešno učenje i uspešan polazak u školu. Tako da bi to bilo nešto i onako i veselo, i muzike malo, i malo igara, i svega pomalo, da se deca lepo osjećaju i da razvijaju sve što im je potrebno. Još, Miru, jednom da dodamo da vi imate i logopete, naravno, da opet da ponovimo da to gledaoci ne misle nešto pogrešno, da vi ne radite samo sa tom decom, nego vi imate posebne i osobe, odnosno koje su za to i školovane, koje mogu da rade sa decom. Da, mi, znači, u udruženju imamo više vrsta, više profila. Da. Imamo sve koji mogu da pomognu deci, znači logoped, onda specijalni pedagog. Sve to radimo i na srpskom i na mađarskom jeziku ukoliko su u pitanju poteškoće. Ove naše radionice koje radimo, one jesu za svu decu. Da. Apsolutno. I one koji imaju određene poteškoće mogu da se uključe u sam rad, ali se ne radi na tome. Da. Znači, možemo da ih uključimo, ali se ne radi na tome. I radimo sa decom, uglavnom, koja su ili viših sposobnosti intelektualnih, i sa svom decom koja su zainteresovana da na jedan zanimljiv način, interesantan način, nauče kako sami da uče. Da stvore svoje tehnike učenja, da stvore svoje načine, da što brže dođu do znanja, odnosno kvalitetno da stiču određena znanja. I sve ono što nauče kod nas je veoma lako i lepo je primenljivo u školi. Dakle, ono što prati naš rad jeste da dete radi na svojim kapacitetima, da proširuje svoje znanja, stiču se znanja koja su mnogo šira od samih standarda i ishoda koji su recimo za drugi ili treći razred, pa tako skromna Mira neće Kosanović da kaže da deca koja rade u drugom, trećem razredu sa nama stiču znanja koja su iz oblasti recimo geografije 6. i 7. razred. To smijemo komotno da kažemo. Naša deca se snalaze na karti, pronalaze, znači sve ono što je potrebno, apsolutno da se snalaze na karti Srbije, karti Evrope trenutno, i radi se na karti Azije, Afrike, apsolutno stiču znanja koja su mnogo šira, mnogo obuhvatna i mnogo dublja od onih koji se radi u drugom razredu osnovne škole. Oni su spremni, zaista da danas, sutra, evo, dragi roditelji koji nas gledate, vodite ih u Aziju, vodite ih negde na putovanje, oni su spremni da vam
pruže podređene informacije za oblast u kojoj ćete ih voditi. A što se putovanja tiče, poštovani gledalci, slobodno možete da posjetite njihov website www.udruzenjeyogi.com. Možete da vidite slike, možete da vidite kontakt telefone i gde da se prijavite ako želite vaše dete nešto i novo i da nauči da stekne i neko iskustvo, pa i mogu reći i životno iskustvo, a i da stekne neku i naviku po pitanju učenja, a na kraju krajeva i da se druže sa ostalom decom. Ja se vama puno zahvaljujem, mi ćemo se dalje družiti, naravno. Ako imate još nešto da dodate, evo sada je prilika, ili smo sve rekli? Rekli smo, zvaćeš nas ponovo. Hvala vam puno još jednom i vidimo se skorije vreme. Pozdrav, hvala.